Stojite, galije carske, sputajte krme moćne, gazite tihim hodom. Opelo gordo držim u doba jeze noćne, nad ovom svetom vodom. Tu na dnu, gdje školjke san umoran hvata i na mrtve alge tresetnica pada, leži groblje hrabrih, leži brat do brata, Prometeji nade, apostoli jada. Zar ne osjećate kako more mili, da ne ruši večni pokoj palih četa, iz dubokog jaza mirni dreme ščili, a umornim letom zrak meseca šeta. Stojite, galije carske, na groblju braće moje zavite crnim trube. Stražari u svečanom opelu nek otpoje, tu gde se vali ljube.
Kaže odakle si sine, pogledaj planine sive, Zejtin likom cveće procvalo, šuma dio sunce zasijalo. Ovo je Srbija, gore grobovi ratnika i slavnog vremena. Ovo je Srbija, gore grobovi ratnika i slavnog vremena. Cvetovi kao od vina pevaju pesme davnina, odjekuje kao neka. Da. Posle deda, posle me otac Đuro Mihajlović. Moj otac umro 60, ja sam čuvar od 60. Imam 59 godina čuvar. Ja imam 91 godina. A vidite, ja nemam sin da menjam, zato radim. Nemam sin. Imam čerka. Žene svuda radi, ovde ne može, treba muškarac. Udata čerka da pravi muško, lako. Nije toliko lako, zašto udata čerka pravi ona dva lepe devojke. Dobro, imamo lepe devojke, nemam čuvar, imam za to prođe godina. Tako ja pre 4 godina teško bolestan. Stari uvek ima problem. 2 meseca u bolnicu. Posle 2 meseca lekari pošalju kuće da umru, ja toliko teško bolestan. Kažu ne može da živi on, idu kuće da umru. Ima stanovi, ja sam rođen ovde. Internet od greška piše čuvar umru. Da, jeste. Da. Tako čuje ovde priču, tako čuje što bio u Srbiji. Javio Srbija da čuva mene ovde u frižider, ako čuje oni umru čorbe. Ja da otvori grob od moje deda i otac koji sahranje tamo, da sahranima ja tamo. Toliko veliki pot od greška. I došli ljudi, oni sveće, doni sveće. Pa vide, ja kao Lazar probudim od groba i radim još. Samo 2 meseca u bolnicu, svaki dan ima posjeti. Govore grobovi ratnika i slavnog vremena.
vratimo se ono kola na 4 cigle. E sad jedna stvar, je li ona uspinjača ili ova uspinjača? Ali ona logično. Ona tamo. 2,5 kilometra. Da je ovo mjesto. Joj, mislim da iza autobusa ima jedna mala.